Često se ljudi pitaju, da kažem advokati, finansijski eksperti, stručnjaci, revizori, ko sam ja? Da li sam ja besplatni savjetnik koji treba da posavetuje nekog, a da me iskoristi za informacije, a posao dobije neko drugi, ili sam ja neko ko treba da referentno naplati svoj trud, rad, noćima učenje, svoju ekspertizu i svoje znanje? Dakle, da li vas muče ova pitanja? Uložili ste puno vremena u vaše stručno, formalno i neformalno obrazovanje. Vi ste uspešan advokat, vi ste revizor ili finansijski ekspert koji zaista poznaje svoj posao. Ali nekako iskreno imate konflikt prema glagolu prodavati. Nekako to prosto ne volite. U stvari, da budemo iskreni, imate nekako konflikt prema novcu. Želite novac, volite novac, voli biste da imate možda više novca kroz plate, kroz prihode, ali nekako imate konflikt da pričate o njemu. Odnosno imate konflikt prema prodaji. Dakle, ne mogu da vam zamerim ništa, zato što reč prodaja potiče od starogrčke reči trgos, što je jedno značenje prevara. Dakle, zašto bi neko ko je dobar advokat, neko ko je finansijski ekspert i neko ko je revizor, bi želeo da se identifikuje sa profesijom koja ima veze sa prevarom? Mislim, potpuno vas razumem. Ali, s druge strane, ako smo u biznisu i ako smo u poslu, moramo imati jedan vrlo zdrav odnos prema novcu i kako da novac bude moj sluga, a ja njegov gospodar. Da li nekad uhvatite sebe da se osjećate u ulozi besplatnog savjetnika? Uradite tehničku ekspertizu, date vrhunsko znanje, pomognete nekom da reši taj problem, ali ga niste naplatili iz razloga što vas iskoristio za informacije, a posao dobije neko drugi. Da li vas često frustira jedno pitanje? Puno sam uložio školovanje, puno sam uložio svoju ekspertizu, ali nekako osjećam da sam potplaćen u odnosu na sve to što znam. Da li mi treba, pored svog tehničkog znanja koji imam, možda neko drugo humanističko znanje, znanje o ljudima, znanje o novcu, znanje o prodaji, znanje o razgovoru? Proverite sebe šta vam piše na vizit karti. Finansijski savjetnik, financial advisor, revizor, advokat, šta god. Ja bih vam preporučio toplo za vašu karijeru jedan divan savjet koji sam ja dobio pre mnogo, mnogo, mnogo godina od mog učitelja Davida, koji mi je rekao: precrtaj to i napiši svoju novu doživotnu funkciju, a to je specijalista za poznavanje ljudskog ponašanja. Vi niste u poslu advokature, vi niste u poslu revizije, vi niste u poslu financija, vi ste u poslu sa ljudima. Da bih dobio priliku da branim klijenta ili da imam neki slučaj ili da imam neki predmet kao advokat, moram sebi da stvorim šansu da uzmem pare. Dakle, ako želim da budem dobar revizor ili da naplatim revizorske usluge, ja moram sebi da kreiram šansu da me neko vidi i da pričamo o kvalitetnom poslu. A to znači moram da znam kako da zatvorim posao, kako da naplatim po najvišoj mogućoj vrednosti, odnosno shodno tome kako sebe vidim konceptualno, odnosno koliko vrednujem sebe. Ja sam uspešan u svom poslu i da budemo realni, često mi kažu: pametan si, Dragane, jako dobro poznajete svoju tematiku, hvala vam na savjetu, divni ste. Ja shvatim da sam nahranio svoj ego, ali to nije ono što hrani moju porodicu i što hrani moj biznis. Jel vam smeta ovo? Ja sam jako dobar revizor i poznajem svoju tematiku jako dobro. Koliko mi se puta desilo, odem na sastanak, dam ekspertizu, vratim se u ofis, provodim sate na pravljanje ponuda, a u dubini duše znam da ide kod konkurentske kuće koja se bavi revizijom. Je li vam smeta ovo? I dakle, moje krajnje pitanje je ovo. U biznisu, u poslovanju, možemo imati dva puta. Možemo pokazati svoje tehničko znanje, ekspertizu, dobiti pohvalu za to i pratiti njegov sistem kupovine, odnosno manipulacije i kontrole, i hraniti svoj ego, ili mogu imati svoj sistem komunikacije, vođenje biznisa, da ne kažem prodaje, i hraniti svoju porodicu i svoju firmu. Dakle, ali ne možemo pratiti jedan i drugi sistem. Možemo ili jedan ili drugi. Problem je u tome što je izbor uvek na nama. Zato jeste nastao, jer naslov knjige Hraniti ego ili porodicu. Ako smo se smučili ove stvari i ako zaista vidite za sebe jedan vanredno veliki potencijal u prihodima i želite podignete svoju igru na viši nivo, napravite prvi korak. Pozovite nas. Pozdrav.